Da li su Jevreji svesni šta piše u drugom delu Biblije? To jest, da će doći do obraćenja Izraela i kako oni gledaju na to? Jevreji najbolje poznaju Bibliju, dragi prijatelji. Mi živimo na planeti na kojoj niko Bibliju ne čita. Samo retki pojedinci. Oni koji najviše čitaju Bibliju su Jevreji. I zato što oni najviše čitaju Bibliju, oni su najprogonjeniji. Evo, navešću ti primjer, ja ne znam da li sam o tome govorio, ne znam se šta sam se ovde pričao, pa ću možda se ponoviti. U 14. veku, kad je bila kuga, crna smrt, jedini koji su bili sačuvani od kuge su bili Jevreji, jer su primenjivali principe higijene iz Biblije. I zato su bili proganjani, jer su se držali Biblije. Tako da nemoj ti Jevrejima da pronalaziš mane. Šta tamo piše, šta tamo ne piše. Gledaj ti sebe, prijatelju, koliko ti Božih zapovesti uzmi, čitaj ti prvi deo Biblije, pa vidi one zapovesti koje tamo pišu šta ti od toga držiš, a šta ne držiš. Pa onda ti drugima pronalazi manu. Mi živimo u svetu gde nema savršenih. Znači, nemoj da vidiš trunu u tuđem oku, nego gledaj brvno u svom oku. To ti je moj savjet.